Od danas zastupamo još jedno nevino dete. Ovaj put iz mog grada, Subotice. Dete koje je silovao otac. Dete koje nije napunilo 13 godina. Ovo je objavio Igor Jurić iz Centra za nestalu i zlostavljenu decu. On je sa nama na video vezi. Dobar dan. Mi nekako očekujemo da ćemo se s vama čuti i nekim lepšim povodima. Nažalost, uglavnom ovo budu povodi. Igore, reč je o zločinu koji se desio pre 4 godine, odnosno 2018. godine. Da, u pitanju je devojčica gde je ona bila žrtva od svoje bukvalno od trećeg razreda osnovne škole. Dakle, ona je sada osmi razred. Ono što moram da se ispravim, ovaj slučaj nije iz Subotice, verovatno ste videli neku stariju objavu, ovo je iz drugog grada i ono što mogu reći da je izuzetno teška priča i da nije prijavljen slučaj od strane deteta, već od strane škole, tačnije pedagoga i nastavnice škole koji su prepoznali da dete ima problem, vrlo brzo reagovali, mogu samo da kažem i da im se zahvalim što su toliko odgovorni, ne samo oni, nego i ljudi iz Centra za socijalni rad, koje eto često kritikujemo. Ja sam svedok da su izuzetno ljudi koji imaju ogromno, ne samo ogromnu empatiju i ljubav prema deci i onome što rade, nego i ogromnu brigu za budućnost ovog deteta. Evo sada smo saznali ko se zapravo obratio vašem centru i da li ste vi prva organizacija koju su se oni javili, predstavnici škole i predstavnici socijalne ustanove koja je zadužena za teritoriju odakle je devojčica? Nije, oni su već u procesu samog slučaja. Međutim, sada smo u fazi da vidimo šta je najbolje za dete. I definitivno, s obzirom na vrlo komplikovanu porodičnu situaciju, smatramo da bi možda bilo dobro i važno da se dete izmesti iz mesta gde se sada nalazi. I tu smo svi da pomognemo, ali ponavljam, institucije su zaista odradile sve što je do njih i mi smo se uključili kao dodatna samo pomoć institucijama da vidimo da li mi možemo dati svoj doprinos da se dete definitivno zaštiti, tačnije da pokuša da nastavi život koliko toliko normalno i u skladu sa traumom koju je podnela. Mi ćemo u svakom slučaju i naš pravni tim će zastupati ovo dete. U pitanju je otac, nije, da kažem, socijalno ugrožena porodica, što bi veliki broj naših građana prvo pomislio. Porodica, onako, jedna sasvim obična, rekao bi, čini mi se svaki čovek koji ih poznaje, a u stvari u samom krugu porodice se dešavalo mnogo, mnogo teških, ružnih stvari. Zanimljivo mi je da čujem, ukoliko možete tu informaciju da podelite sa nama, na koji način ljudi, pošto ćemo pričati danas generalno o prosveti zbog nekog drugog slučaja, opet nasilja, ali iz drugog ugla, na koji način su nastavnici, njeni psiholozi i ljudi iz škole prepoznali da sa ovom devojčicom se upravo već dugi niz godina nešto tako dešava, tako strašno dešava? Pa, devojčica je definitivno promenila ponašanje i to je jedan duži period trajalo. Dete se nije otvaralo i nije želelo da govori o tome, međutim, zaista, ponavljam još jednom, pedagozi i nastavnici koji rade sa tom devojčicom su izuzetni. I oni su jednostavno nisu želeli da sve ostane na jednoj konstataciji da sa detetom nije nešto u redu, već su išli mnogo dalje i došli su bukvalno do toga da su oni razotkrili strašne stvari kroz koje je devojčica prolazila. Tako da, ja mislim da svako ko zaista voli svoj posao i ko je posvećen onome što radi, bez obzira da li je to socijalni radnik, da li je pedagog, da li je nastavnik, profesor ili slična profesija koja se bavi decom, jednostavno može da primeti kada postoji neka anomalija u ponašanju i uopšte životu jednog deteta. Ljudi su to primetili i reagovali. To je nešto da ja mogu samo da im kažem veliko hvala, da im odam jedno ogromno priznanje i da ukažem i na to da bez obzira što često kritikujemo i Centar za socijalni rad i
prosvetu i ljude koji rade u tim profesijama, da postoje izuzetno veliki i dobri profesionalci koji su posvećeni svom poslu i ljubavi prema deci. Ono što hoću da vas pitam, rekli ste da nekako bismo pomislili da devojčica pripada socijalno ugroženoj kategoriji, od tačnije njena čitava porodica, da u ovom slučaju to nije tako, ali imamo tu informaciju da je otac osumnjičen u zatvoru za drugo krivično delo. Ne, ne, otac je osumnjičen isključivo i samo za ovo krivično delo, za porodično zlostavljanje i nije u pitanju ni jedno drugo krivično delo. Dakle, isključivo je u pitanju porodično zlostavljanje i ponavljam još jedno seksualno zlostavljanje devojčice o kojoj govorim. A on je sada lišen slobode? Trenutno je u... Istražnom postupku. Istraga se vodi u istražnom postupku i on jeste u pritvoru, ajde tako mogu reći. Dobro, dobro, tamo neki drugi ljudi pitaju. Da, kažite, Igore. Želeo bih samo da danas napomenem da je danas jedan vrlo važan dan za sve nas. Danas je Evropski dan borbe protiv seksualne eksploatacije dece. Da. I želeo bih da iskoristim ovu priliku da kažem da veliki broj dece u našoj zemlji je seksualno zlostavljano. Da najveći broj žrtava su devojčice, gotovo 90%. Da su takođe najveći broj zlostavljača, da su to ljudi koji su bliski porodicama ili su članovi samih porodica, da su to uglavnom muškarci i da moramo da podignemo tu svest na jedan viši nivo. Ja bih zato molio i apelovao još jednom na sve građane, ukoliko imate bilo kakvu informaciju, ukoliko znate da neko dete u vašem okruženju pati, da je žrtva zlostavljanja, nemojte da ćutite, jer moram da napomenem nešto, a povezat ću sa onim što ste vi najavili, šta će biti tema vaše emisije. Jedna od tema jeste vršnjačko i ovo zlostavljanje nad prosvetnim radnicima. Prosvetnim radnicima, da. Moram da kažem, ukoliko budemo ćutali i ukoliko budemo gledali samo šta se dešava nekom detetu, ne želeći da reagujemo, kasnije ćemo doći do toga da će ta deca postati ono što ste videli na videosnimcima kad se zlostavlja jedna prosvetna radnica ili neko drugo dete. Zbog toga vas molim i apelujem na sve, naša je obaveza da više ne ćutimo, jer smo ćutali previše, radili smo mnogo pogrešnih stvari, što je bio model za velike broje dece da se ponaša vrlo loše i da mi kao odrasle osobe moramo da preuzmemo odgovornost za sve ono što se dešava trenutno u našem društvu. Kao i čitava zajednica, tu bukvalno mislim od komšiluka, ljudi iz našeg okruženja i nikako prosto ne treba da mislimo da su to nečija tuđa posla, već zaista naša posla. Igore, veliko vam hvala, čujem već po glasu naravno kakav je utisak, a kakav bi mogao da ostavi ova čitava situacija, odnosno ovaj događaj. Čućemo se i pratit ćemo zajedno ovaj događaj. Hvala najljepše što ste imali vremena za K1 emisiju Mi danas.